Pozdrav svima, evo mene ponovo, ovoga puta želim zajedno sa vama da napravim jedan Linux Mint USB stick, što bi rekli, i da probamo da ga instaliramo na mom starom kompjuteru. Kao što znate, Linux ima mnogo verzija, ja sam za ovaj video izabrao tu verziju zvanu Mint, tako da ću da kucam sad Mint Linux i čim izađe ova stranica sa rezultatima, odmah ću da idem na ovaj download, pošto želim da downloadujem ISO verziju Linux Minta. Ovde možemo da vidimo da već gore piše Linux Mint 22, se zove valjda Vilma, to im je neka radna verzija, šta već. Ready to download, znači jesam, ovde imamo instalacione instrukcije, to možemo pogledati kasnije, ovdje nam nude odmah verziju Linux Minta zvanu Cinnamon Edition. Tako da ću ja da kliknem na download i krenut će, tako, skidanje tog fajla. Ja sad samo želim da kažem ono kao, u stvari neće još krenuti, da, morate da spustite dole, da izaberete odakle želite da se skine taj fajl. Sad taj fajl je posejan, znači Linux Mint vidite u mnogim zemljama. Fora bi bilo da izaberete neku blizu, evo recimo imamo Srbija, SOX, University of Kragujevac, ali nemam pojma, evo probat ćemo sa ovom nekog United Kingdoma, jer ne mora da znači ako je iz Srbije da će ići brže, možda im je server loši, ko zna, lupam. U ovom slučaju izabrat ću ovaj United Kingdom Bytemark Hosting, on će me pitati gde želim da snimim to. Ja sam već to snimio, kao što vidite, Linux 22 Cinnamon, da bi ubrzao malo ovaj video, znači već ga imam snimljenog, ne moram da radim to, inače ovde kad kliknete save, on bi ga snimio, tako da ga imamo. Tako je sad, da bismo instalirali taj Linux Mint na kažem, novi stari kompjuter, potrebno nam je još jedan program da se od tog ISO fajla napravi instalacioni USB stick, znači USB memorija. Program koji ja koristim je Balena Etcher, evo već ga je ponudio. Znači kad odete na taj sajt belenaetcher.io moći ćete downloadujete Etcher program, znači Etcher je program, da li mi koristimo kolačići, prihvatam sve, evo sve prihvatam i onako me prate. Znači download Etcher, kada instalirate taj download Etcher, naravno ako kliknete na download ili tako, pojavit će vam se koji da izaberete. Ako ste na Windowsu, naravno izabrat ćete ovaj download ovde, a ako ste na Macintoshu ili Linuxu, izabrat ćete od druge verzije. Pošto ja koristim Windows da bi napravio, znači, taj ISO file, ja ću kliknuti ovde i onda će on da kaže, evo, Balena Etcher, snimi ga tu. Ja sam to već sve odradio i ja već imam taj program, znači nema svrhe ponovo to da radim, ali sam čisto hteo vama da pokažem ako ne znate kako se flashuje, znači ti ISO fajlovi, recimo ovaj software Balena Etcher, i sad ja mogu tu da odmah odem i evo ga ovde, već sam ga koristio, znači da nađem taj software, treba će neko vreme naravno da se, evo ga već je u stvari pridigao se, i sad vidimo veoma jednostavno. Treba izabrati taj fajl koji smo malo preskinuli, znači flash from file, to će biti Linux Mint 22 Cinnamon, i sad će reći select target, kad kliknem ovde, nema targeta. Zašto? Zato što sam ja tu memoriju izvadio iz kompjutera, sad ću da cancelujem ovo, sad ću da ubacim taj USB stick, tu memoriju. Kao što vidite, Windows je prepoznao da je stick ubačen, znači vjerovatno će i Balena Etcher moći da ga prepozna odmah. Select target. Evo ga, data, USB flash drive, kliknem na ovo select one, pošto vi vjerovatno možete još paralelno još da uradite neke druge stvari. Ne znam, nisam mnogo testirao ovaj program, ali uvek sam išao ovako. Select one, i na kraju imamo tu taj taster flash, znači kad kliknemo to, taj Linux Mint ISO file, koji je u stvari jedan operativni sistem u jednom fajlu, će biti prebačen na USB stick, i s tim USB stickom, s tom USB memorijom ćemo moći da instaliramo ovaj Linux Mint na starom kompjuteru, starom novom kompjuteru. Flash. I kreće, jel tako, lagano to flashovanje, takozvano instalacija, to jest pripremanje za instalaciju Linux Minta, znači flashujemo USB stick. I uz pomoć editovanja ja sam malo ubrzao ovo sve, znači
ali evo tu je pred kraj došao, znači 84,5%, znači za neki 20 sekundi naš USB stick će biti flashovan, a nakon toga će Balena Etcher i uraditi neku verifikaciju, to je proveriti da li to što je zapisano na taj USB stick je maksimalno sigurno tačno, to je taj file, nije neki bit preskočen ili ne znam šta. Evo počinje ta, da kažem, provera. Ja mislim da će ovde sve biti u redu, 80 i 90%, evo ga, znači ta provera zapisa je izgleda, verovatno će biti uspešna, evo sad ćemo vidjeti, kaže da završava ceo proces. Nakon svega toga čak će dole izaći poruka Flash Complete, ali ovde vidite isto tako da je, znači, završio proces, piše Flash Completed. Ako hoću ponovo još jedan da uradim, mogu, ali meni u ovom slučaju jedan sasvim dovoljan, tako da sad imamo alatku s kojom možemo da pokrenemo instalaciju Linux Minta na novom starom kompjuteru. Ok, ja sam ubacio taj USB stick u moj kompjuter, uglavnom ga ubacim od pozadi, ima napred naravno onih većini kućišta mogućnosti da od napred stavite, ali ja volim nekako od pozadi kao gde su ti USB portovi, ono kao malo mi se čini mi se, ne mora da znači sigurnim, nema veze. Uglavnom ova moja ploča, znači kada se diže, stane uvek ovako na bootu, na početku i prikaže ova informacija, znači procesor je i3 Intelov na 3,3 GHz, to je ovaj 2120, 2 puta po 4 GB memorije, znači dvokanalno, da kažem, dual channel, tako da je to sasvim ok za jedan Linux Mint. I sad ja treba da pritisnem F1 da krene boot, međutim na tom kompjuteru je već instaliran Linux Ubuntu, koga bi ja da pregazim sa ovom instalacijom Minta, tako da ću ja odmah, nakon što krene instalacija, da klikćem na Escape, na drugim pločama je F8, na nekim je F11, to morate da vidite. Znači, poenta je pre nego što se digne bilo koji sistem, da ga presretnete i da uđete u neki mod gde možete da izaberete da umesto da se diže sistem sa hard diska SSD-a, da se diže sistem sa USB-a. Tako da ja klikćem na Escape nakon F1. I on kaže, ulazimo u Startup menu, u Startup menu imamo, znači, taj boot menu, evo ga ovde, ako kliknem na F9 ili selektujem i Enter, ulazim u boot menu i on mi kaže sad odmah na početku kao postoje znači operativni sistemi, kao, to jest boot sources, odakle možemo da bootujemo kao kompjuter Ubuntu, Windows Boot Manager, koji je dalje ostao tu, naravno, i imamo UEFI ADATA, to jest ovaj moj USB stick, tako da bi ja njega selektovao, znači dođem dotle i kliknem Enter, onda on kaže, evo ga, znači prva stvar koja je prikazana je ovaj ekran. Na ovom meniju imamo da biramo, znači, stvari, a ja uvek volim da, pošto ne znam ništa o tome, naravno, kao verovatno i vi ste novajlije, i ja ću da izaberem tu prvu koju mi je ponudio Enter, idemo dalje. Nakon izvestog vremena, jedno možda minut, pojavio se i ovaj logo, LM, verovatno Linux Mint, što znači da je, da kažemo, Linux Mint krenuo da se podiže da li sa USB sticka, mada još uvek nisam imao tu opciju da biram da li želim da ga instaliram ili samo proverim, malo igram se s njim. Ja bih želeo da ga instaliram, to je da pregazim onaj prethodni Ubuntu, znači fresh from scratch, što kažu, i da kao probamo da podesimo taj Linux Mint, čisto da nam otvori browser i da kažemo sad možemo da gledamo stvari po internetu. I nakon jedno par minuta ovako crnog ekrana koji ne deluje optimistički, što bi rekli, kao kad se ovako neki operativni sistem instalira, volim da vidim barem nešto da trčkara, aha, evo ga, kursor se pojavio, mogu da mrdam miša, dobro, znači par minuta crnog ekrana i pojavio se mali kursorčić. I nakon opet par minuta, brzo je to sve trajalo, pojavio se ovaj desktop, gde kao što vidite imamo tu jednu opciju sa leve strane, samo jednu ikonicu, vi možda ne možete da pročitate, ali piše install Linux Mint, znači da ako kliknem na ovu ikonicu ovde da ću da instaliram navodno Linux Mint. Sad ne znam dokle smo došli ovde, da vidimo, imamo dole, znači slično Windows, ovo mi liči
više na Windows ili tako nego onaj Ubuntu. Kalendar, izgleda zvuk radi, nema konekcije, ali mi nudi, pošto sam ubacio već moj USB, da kažem, eksterni, da kažemo, Wi-Fi, onda mi je već ponudio da mogu da se nakačim na ovu mrežu ovde. Kaže mi da sam se konektovao na tu mrežu nakon što sam unao moj password. Znači sad sam kao i na, da kažemo, na Wi-Fi-u nakačen, znači na internet. Ovde imamo Files, Firefox web browser i terminal. Ako kliknem na Firefox web browser, znači imamo samo te 3 ikonice u tom taskbar menadžeru, to jest na taskbaru, evo kao pridigo se. Znači ovde je još išlo prilično jednostavno, ja ga nisam ni instalirao, ja ga sad samo testiram praktično i dobro, ajde preskočit ćemo sve ovo što nam nudi prilikom prvog pokretanja Mozilla Firefox. Dobro, start browsing, znači već mogu da browsujem i naravno jedan od mojih kao testova je uvek bio ovaj website. Ako taj radi, opa, znači nisam nešto dobro ukucao, dobro, ajde probamo samo ovako. Ne, znači ne radi mi Wikipedia, ne, što znači da nisam se nakačio na internet ili nešto nisam dobro radio. Ajde ako bi ukinuo taj Firefox, Mozilla, i pokrenuo ga ponovo, da vidim da li će ovog puta da prihvati internet konekciju. Ne. Zašto, to ne znam. Da vidim da li sam uopšte konektovan. Kaže da jesam. Čemu je onda problem? Da li treba nešto drugo da uradim pre nego što notification, clear notification, kaže da sam nakačen na internet, nisam na LAN mreži, nego na Wi-Fi-u, trebalo bi da imam, znači, Firefox web browser konekciju sa internetom, ne znam zašto mi ne da, čekaj, ajde ima YouTube, ne može. Dobro, znači to je prva poteškoća, eto, probao sam iz pika, nije mi uspelo, pošto ja onako želim to da instaliram, pre nego što instaliram, ajde kao da vidimo šta ima ovde, znači applications, graphics, internet, office, znači tu ima već aplikacije koje su instalirane, koje verovatno možemo iskoristiti za nešto. Ja ću probati ovo, znači install Linux Mint, da vidim da li ako ga instaliram, da će odmah da mi proradi internet, pošto definitivno iz prvog pokušaja nisam mogao da surfujem, jednostavno piše da imam Wi-Fi internet konekciju, ali kada sam probao da otvorim taj Mozilla Firefox, nije mi dao rezultate. Sad neki su se bunili, sećam se iz prethodnog videa, zašto koristim engleski dok instaliram i bavim se ovim stvarima. Vi naravno možete da instalirate na bilo kom jeziku koji vam odgovara. U našem slučaju verovatno ovde bi bio srpski, znači ako siđemo dole, samo gledam da li postoji srpski za ne postoji kao što vidite, ili postoji, evo ga, postoji, odlično, znači mogao bi da instaliram na srpskom, ali kažem ja radim na engleskom samo zato što prva stvar, moramo odmah priznati, znači svi vi koji interesuje s Linux i srpski je maternji jezik, znate engleski pod jedan, pod dva, sve što mi interesuje kad negde zapnem neke informacije, mnogo veći sadržaj je svega toga na engleskom, pošto pored tih ljudi kojima je materni engleski, dosta ljudi iz celog sveta koristi engleski za snalaženje. I po meni je to samo alatka, tako da ja to ne tripujem mnogo. Znači, ja ću ipak ići na engleski,
zato što, eto tako, jednostavno sam navikao na sve te reči njihove i sve to i znam brže da podesim stvari ako na engleskom. Ovde biramo tastaturu koja želimo da bude, kad bi ovo instalirao za neku firmu, za neku stariju osobu, za nekoga, verovatno bi izabrao srpsku tastaturu, pošto ja imam ispred sebe englesku tastaturu, ono kao, što da ne, idemo na englesku tastaturu. Kaže, internet mrežu sam prepoznao, imaš šovor ako jeste, koristi to, ZTE, piše taj moj adapter TP link, znači prepoznao ga je u startu, da imamo šta će sledeća pita. Da li želiš da instaliram multimedia kodek? Paket, to je dobro ako gledate video i audio, slušate, postoje fajlovi koji verovatno po defaultu nisu instalirani, to možete izabrati uvek, to nije nikakav problem. Kaže, preparing Ubuntu drivers, dole piše. Sad on meni to kaže ono što sam ja rekao. Da li želiš, pored onog Ubuntu koji si već instalirao na tom hard disku, SDA, nije bitno, da li želiš da instaliram zajedno sa njim i ovaj Linux Mint, pod 1, pod 2, imamo znači ovu opciju izbriši ceo disk, instaliraj Linux Mint, što ću ja izabrati naravno, ili something else, pošto something else nešto drugo ne interesuje me, idem na ovo što sam ja sebi zacrtao da uradim. I kaže, ako nastaviš, ili tako, onaj hard disk što si ga pre toga imao, Ubuntu će biti ono, kažem, izbrisan, napravit ćemo sve novo. Rekao, ok, nemam nikakvih informacija tamo, gde se nalaziš, ovde sam se nalazio prethodnih 16 godina, ali više nisam, tako da sam sad ovde, više nije New York, nego je Belgrade. Je li imamo Belgrade ili mora Beograd? Čekaj da vidimo, ajde. Nema ništa od toga. Onda moramo da idemo na Europe. Šta neće ni Beograd da prizna? Čekaj čoveče, kako tako je? Belgium, Belize time, znači, nemam pojma, tu sad treba da biram verovatno koja je vremenska zona, lakše mi je ovako da kliknem na zonu, brate, Sarajevo, može, brate, to je kao da vidimo šta je sledeća, Kijev, neka, pređe Sarajevo, Budapest, ma evo ispod dole sigurno ima negdje, evo ga Beograd, čač, to je moja zona, tu sam ja. Sledeće mi pita za username, znači to je korisnik, on će sam da dodali tu nešto već. Password sam rekao, kad testiram stvari pišem isto, korisnik, osim weak password, kaže slab ti je password, znam, ali nije bitno. Ovo ću samo ja da vidim i onako, tako da nije bitno. Korisnik, ponavljam, ne zahtevam da se unosi password da bi pokrenuo sistem. Nastavi. Znači da se automatski ulogujem, da ne moram da kucam svaki put kad pokrećem operativni sistem, da kucam ono password. Sad to radi do neke mere kad kompjuter rade na spavanje, ono hibernacija, ono kad se vratite opet morate kucate password. Na Linuxu kad hoćete da instalirate software neki, tražit će da kucate password, nešto slično kao na ovom Macintoshu. U svakom slučaju, evo ga Linux Mint kaže, sad ja instaliram te fajlove, znači kao stand-by, dok ne instaliram kao ništa ne radi. Bulji u ekran. Usput, dok traje instalacija, kopiranje fajlova, će vas obavestiti da možete koristite Firefox, Netflix, YouTube, tako te neke stvari koje ste navikli već da koristite na Windowsu. Ok. Naravno, napominje kao, slušaj, možete slušati i Spotify, kao, znaš, radio stanice, podcaste i Rhythmic Box. Opet napominjem, iako ova instalacija, ne znam koliko će trajati, ali ako ova linica dole nešto znači, sve ovo mnogo ide brže nego bilo šta na Windowsu.
to odmah da vam kažem. Znači, svaki put kad updateujete Windows i ne znam šta, ovo sve, instalacija celog operativnog sistema uglavnom kraće traje. To moram da priznam, Linux je mnogo lakši što se tiče toga, ne koristi mnogo resursa, nema 1000 programa neki koji nemaju veze sa životom, nego ono kao pomažu Microsoftu da špionira, ne znam šta. Tako da Linux malo brže sve to ide. I zato je zahvalan za instalaciju na starim kompjuterima, zato što onda kompjuter proradi ponovo, možete da gledate filmove, da ga koristite kao zabavu, verovatno neko i da kreira nešto. Evo ovde kaže baš upravo to, gledajte filmove i videe. Software koji je uključen ili može da se instalira je Celluloid, MPV i veoma poznat VLC player koji u principu vrti sve fajlove, i audio i video. Ako je sudeći po ovom dole baneru, plavoj traci već 3/4 instalirano, opet kaže da pored svih ovih stvari koje su navedene pre, da možete i da ono kao organizujete svoje fotografije, software koji je tu ono kao preporučljiv za instalaciju ili verovatno nešto toga već instalirano je Pix, Drawing, GIMP je poznat od pre, i Inkscape. Ja nisam koristio ni Pix, ni Drawing, GIMP znam, tako da volao bi da malo istražujem i sve to, jer volim da obrađujem slike, znači ponekad kad imate neke slike koje treba da obradite, da li da ih kropujete, smanjite, povećate osvetljenje, uradite, taj besplatni software koji to sve radi, volim ja to. Evo ovde kaže stay connected, kao ostanite konektovani. Imamo WhatsApp, aplikaciju koju mnogi znate, Slack, Discord, mnogi znaju, Signal, mnogi znaju. Znači, sve to funkcioniše i na ovom Linux Mint desktopu, tako barem obećavaju. Cilj ovog mog videa je naravno da samo pokažem ljudima koliko je jednostavno i šta je potrebno da biste instalirali taj neki Linux sistem, i pošto većina ljudi ima tu te neke kompjutere, laptopove koji više ne koriste, stari su, dali bi deci ili ne znam šta, što ne biste probali taj Linux. Evo ovde dobijate recimo i taj Office, zamenu za Office, taj LibreOffice koji ima sve kao, ovaj LibreOffice Writer vam je kao Word, LibreOffice Calc je kao Excel, ja mislim da je ovaj Impress kao PowerPoint i da postoji zamena za te, da kažem, malo skuplje ono kao alatke koje mnogi ljudi koriste u poslovnom svetu više, ali i mnogi drugi vole da koriste, pazi, ja isto tako volim i znači taj Google Docs, kome imaš isto ovo sve uključeno, ali ovo vam je, niko vas ne prati. Ovo vam je, ako instalirate sve ovo, manje šanse da bilo ko dođe do vaših informacija. Evo ovde kaže, znači možeš da instaliraš 30.000 besplatnih aplikacija, jednostavno i software manager, razumiješ, to bi vjerojatno bilo neki Windows Market ili šta već na Windowsu, tako da, evo vidite, ima i Steam, ima Google Earth, Dropbox, Blender, brdo aplikacija, VirtualBox, vidim dole da on završava tu instalaciju, da instalira lagano sve te stvari koje sam mu ja zadao da instalira i da, evo, kao detektuje hardware, konfiguriše, vrlo brzo mislim da će on, da će moći da se restartuje i da kažem, probamo taj Linux Mint. Napominjem, ja tu ne idem u tančine nikakve u ovim videima, znači ceo forum je samo da instaliram i da probam neki browser da li radi, da li mogu da pretražujem Google, već tu sam ono kao super cool, kapiram ako to može, moći ćeš da gledaš i YouTube, moći ćeš ići na socijalne mreže i sve to živo i to je već ono kao za nešto što je džabe, sasvim zadovoljavajuće, sad sam treba vidjeti i izabrati koji od ovih svih, pošto ih ima mnogo, vama najviše pasuje, ja sam odlučio prvo da probam da ih instaliram sve, da vidim, da prođem kroz celu tu priču, koliko treba vremena i koliko laka instalacija i da li treba nešto tu da se dodatno bavim, i ako je to neki pokazatelj, onda ću videti na osnovu, nemam pojma, ono kao 2-3 operativna sistema Linux, da izaberem jedan i da se pozabavim malo više sa njime, ono kao da uđem malo više u taj operativni sistem, ali namera mi je da lagano prelazim
Što se tiče ovog sadržaja, gledanja, zezanja, igranje manje više to, igrice to je Linux je ono kao, da kažem, ipak još uvek daleko je to od Windowsa, da se razumemo, ali ja se ni ne igram, znači meni više treba ova druga multimedija, da kažem, malo više taj YouTube, ako to sve radi, funkcioniše na Linuxu, onda sam već na konju, pošto imamo već i ozbiljnog video softvera kao što je taj DaVinci, koji je ono ozbiljan video editor i ako on radi na Linuxu, znači možda je bolje preći na Linux i naučiti taj DaVinci i eventualno kupiti neku verziju ono kao koja je profesionalna da kažemo, ali u svakom slučaju ako mi sve daju za džabe da probam, greota je ne probati. Ovde isto objašnjeno da kao što imate i na Windowsu, vi ćete i dalje biti ono sigurni, dokle god traje podrška za taj Linux Mint ovu verziju, Cinnamon, vi ćete dobijati kao update kao na Windowsu, znači zaštite, ispravljanje, bugovi otklonjeni, sve živo, znači nije to ništa različito od Windowsa, samo što kažem razlika između Linuxa i Windowsa, za Windows postoji brdo softvera koje što radi, što ne radi, nije bitno, a za Linux ne postoji brdo softvera, jer ovde vam je community malo više kao svi pokušavaju neka ta ono kao priča za džabe, da bude što više ljudi, da se navuče ovo ono i onda na kraju negde, ako dosta ljudi se prihvati da koristi Linux, onda bi verovatno mogli da naplate taj svoj trud i rad koji verovatno nekad i po 10-20 godina radite za džabe, da biste na kraju kao nešto naplatili i sad imate na umu da Linux koristi brdo svih tih terminala gde god uđete za prodaju, za ne znam ti šta, svi ti mali kompjuterčići u prodavnicama i bilo gde, to sve radi na Linuxu, vrlo malo na Windowsu, a na Macintoshu ništa, ono da kažem. Znači, ima to smisla, zato što možete sa ovim Linuxom, ono kao da radite mnogo više nego što, ako znate, naravno, nego što biste mogli da radite sa Windowsom i sa iOS-om ili macOS-om ili šta god već, Androidom. Mislim, Android je ono potekao na Linuxu, krenulo je sve od tog nekog free open source koda koji je negdje u jednom momentu evoluirao kao hoćemo da radimo isključivo za mobilne platforme gde je internet non stop prisutan i za ovu drugu priču kao treba nam i neki computing ono kao razvoj nekog drugog softvera koji nije toliko ovistan o internetu. Tako da sad možemo da biramo što se tiče Linuxa, verovatno jedno 50 verzija, lupam sad, a što se tiče Windowsa ne toliko, a što se tiče macOS-a nimalo, samo to mi taj, to je to. Ako vaš uređaj može i podržava, znaš, ono kao, ovaj naš malo teži operativni sistem, i ako radi, je okej, kao, mislim, nemojte shvatiti pogrešno, ljudi koji koriste Apple kompjutere, oni su navikli na sve to da su skučeni malo u nekim stvarima, ali radi sve kako valja, u nekim profesionalnim stvarima za video editing, obradu zvuka, pravljenje muzike, Apple i PC, ja mislim su jednaki, ono, ali na Apple uglavnom sve radi jer postoji jedan, da kažem, operativni sistem, 5-6 različitih verzija kompjutera i onda je lakše upeglati to nego kad imate recimo milion kombinacija PC konfiguracije, tako da je malo teže upeglati sve to, milion mobilnih Android telefona, malo je teže sve to upeglati. Mislim da je ovde sve već završeno, rekao mi je na kraju instalacija je završena, možeš da testiraš i dalje ili da restartuješ. Sad, poučen iz prethodnog iskustva, prvo ću da izvadim taj USB drive, sa koga je sve ovo instalirano. Paf. Tako da je on izvađen, evo ga, to je bio taj USB drive, ja sam koristio ovaj ADATA. Idemo na Restart Now, evo, to je to. Sad ćemo vidjeti šta će da se desi. Da li će Linux Mint krenuti, to je omogućiti mi da odem na internet, pošto u prvom pokušaju kad sam ga samo testirao nisam uspeo,
Video sam da je internet bio povezan, da je konekcija bila tu, ali kada sam probao da tražim nešto na internetu, da koristim taj Firefox, nije mi pošlo za rukom. Smem priznati da nakon ove prvog restarta, instalacije, ovaj logo LM stoji nekih 3-4 minuta već, ne znam da li će početi nešto se dešava i ne znam kada se sve ovo uskladišti, da kažem, i cela instalacija se malo slegne, da li će sledeći restart, da kažem, biti ovako dug, pošto ovaj Ubuntu koja sam probao prethodno je mnogo brže se, da kažem, dizao od ovoga, ali opet kažem, ovo je prvi put nakon instalacije, tako da daćemo mu šansu da se pridigne još jedan put. Ali pre toga moram probati da li ošte radi browsing, da li mogu da gledam internet. Koliko vidim, nešto je zapelo, stoji na ovom logu, znači možda nisam trebao da izvadim onaj USB stick preuranjeno, ali nema veze, evo, daćemo mu novu šansu, isključit ću kompjuter, ako ne znate kako da isključite svoj PC, držite taster, onaj power, onaj glavni na kućištu, jedno 7-8 sekundi i PC će se isključiti svakako, znači iako se nalazi u nekom modu. Opet kažem, vratio sam USB stick, možda je to bila moja greška, možda sam preuranjeno sve to uradio, daću mu ponovo šansu, što bi rekli, da nakon te greške koje je prikazao, opet izbacio ovaj Linux Mint logo, znači čini mi se da je malo zapelo kod, evo ga, znači izgleda da sam, možda nisam trebao da izvadim taj USB stick, moja greška. Možda treba pratiti proceduru, je. Dobro. Welcome to Linux Mint, znači moja greška je bila, verovatno nisam trebao da izvadim taj USB stick odmah, nego verovatno sad, kad je već instaliran i pridigao se, ne znam, ali evo, videli ste, jednostavno sam ugasio kompjuter i pokrenuo ga ponovo i sve se odigralo, tako da ako zapnete i vi sami negde, znajte da nije peh, nego idemo dalje. Dobrodošli na novi operativni sistem, šta sve treba raditi, bla bla bla. Dobro, meni je to sve već ono kao ok, razumeš, znači on sad ovdje objašnjava kako sve to, kako se koristi šta, ok, i dole piše da ovaj dijalog, znači o upoznavanje Linuxa Minta, ponovo prikažemo kada ga restartujemo. Ja sam rekao, ok, znači ajde probam sad, kad je ovo sve obavljeno, da izvadim taj stick, i da jednostavno probam da ga restartujem. Hoću da vidim koliko vremena mu je potrebno. Ako kliknemo ovde kao na Windows, tu imamo ovaj quit, logout, znači ako odem na quit, shut down the computer, kliknut ću na restart. Da vidimo koliko mu treba vremena da se restartuje nakon uspešne instalacije. Ovdje izbacuju tu neku grešku, fail to open FE Ubuntu, not found, to je još od prošlog onog operativnog sistema Ubuntu što sam instalirao, ali koliko vidim on to prevaziđe, idemo dalje kao. Sad vidite već neki ono kao gomilu teksta koji on ispisuje, ali to traje kratko i ništa ono kao 10-15 sekundi. Ja mislim da će on sada da, evo ga, pridiže ne Ubuntu, nego Linux Mint. I kaže da je gore kao uspostavljena komunikacija, konekcija, što je super cool. Sad ćemo probati ponovo ovaj web browser Firefox. On bi trebalo sada da radi, pošto sad ne testiram, nego sam instalirao Linux Mint. I pošto sam ga instalirao, verovatno me pitao da sve prođem ponovo, ja ću reći skip, preskoči i kao kreni sa brauzovanjem, da vidimo da li radi Wikipedia. I dalje mi ne radi Wikipedia, sad već sumnjam da mi je mreža nešto ono kao, ali ajde da vidimo, evo ovde kaže
šta kaže dole? Some system reports require your attention. Dobro, ajde vidimo. Koji su to system reportsovi? Ovo mi izgleda kao Macintosh, malo kao macOS. Install multimedia codecs. Dobro, ajde instaliraj. Updating cache. Da vidimo da li se ono što kači na internet ili samo koristi nešto što je već bilo. Nije uspio da skine, ja mislim da mu nedostaje internet. Cancel. Mislim da nedostaje internet i da ću ja jednostavno probati da vidim network connection. Da li ima još neka koja bi mogla da se konektujem. Ovde kliknem na plus, Wi-Fi, create, ne vidim konekciju na kojoj bi mogao da se konektujem, cancel, ne vidim nigde ni refresh, SSID to jeste taj, ali kapiram da ima još mreža oko mene koje bih mogao verovatno da vidim i to mi baš nije jasno kao zašto mi ne prikazuje, ovde kaže da sam konektovan, evo sad se pojavio ovaj test, ali ništa. I dalje je internet konfiguracija, da im da li može tu nešto. Network manager, ništa. Ovo su notifikacije, obaveštenja. Ne. Vidim da on nije jednostavno nakačen na internet. Welcome to Update Manager. Security update softwares. Ok. Install updates. Ajde, ok. Još jedan način da vidimo da imamo to switcher local mirror. Pa ajde, nije bitno. Ma kakvi bre. Cancel. Refresh. Da vidimo šta kaže ovde. Failed. Definitivno nemam internet konekciju. Kako je potrebna. Ajde ako isključim wireless i uključim wireless ponovo, da vidimo da li će se nešto promeniti. Ne. Jednostavno nisam uspeo da se nakačim na Wi-Fi. Sad imam još jednu, da kažem, Wi-Fi karticu, ova je sa, da kažemo, sa ušima, onako malo zbiljniji TP-Link, evo ga ovde, čisto da vidite. A ova druga je ona mala koja se gura, on samo mali kabličak. Sada sam gurnuo taj kabličak jer možda driveri od ovog TP-Linka što je bio sa ušima nisu baš okej. Sad ćemo vidjeti da li ovaj drugi Wi-Fi adapter već može da pohvata i ove druge mreže, možda čak i ovaj proradi, da vidimo, možda je do adaptera i do drivera. Ništa, dobro, sad idem da probam da se konektujem na drugi network. Mislim da Houston, we got something. Znači, veza je spora, ali ipak radi, čim otvara ovu Wikipedia stranicu. Da, pošto bi ja sad ovde verovatno da probam ovaj Amazon, recimo. Izgleda da je problem bio u mom Wi-Fi adapteru, znači da taj, da kažemo, prosti, mali adapterčić koji se gurne u USB, ipak radi koliko toliko, dok ovaj koji sam imao malo ozbiljniji, driveri nisu podržani, on Linux Mintu. Sad ovde je veza jako spora, taj adapter
Wi-Fi mreža mi je malo dalje, ali nemam pojma, ako on bude učitoj koliko toliko taj Amazon.com, onda znači da internet radi, jer ovdje imamo više, da kažem, veza. Hajde da vidimo da li možda možemo da aktiviramo ovu. Tražit će mi password, dobro. Mislim da se konektovao na bolju internet vezu, da probamo recimo Reddit. Vidite kako radi sad kao zmaj, da kažem, da probamo YouTube. Da. Brža internet konekcija i automatski sve proradi. I s tim što, kažem, ovaj moj prvi Wi-Fi adapter nije baš bio hit, a vidim da ovaj drugi, iako je lošiji, da kažemo, ipak uspeo da se nakači. Verovatno je brzina neka smešna, ali i to možemo da proverimo ako kucamo ovde test my speed. U svakom slučaju, internet je tu. To je bio uslov za ovaj video da uspe. Po meni je uspeo. Šta sam uradio sad? Nisam robot. Nemoj mi to. Ne mogu ovo sad nikako, motoriste. Beži bre, jebate, daj samo google.com, ajde. Google.com, ako to radi, internet radi, nemoj me zajebavati. Nemoj mi prevoditi. Daj da vidimo jel ima nešto tu, vesti, ajde, ako to izbaci. Radi sve, ne mogu, odlično, super. Problem je bio moj internet, znači neću ništa više testiram, ovaj video bi bio predug, ali videli ste, imao sam poteškoća, koje sam na sreću rešio, pošto sam imao, vi da ste imali onaj mrežni kabel, da kažem LAN, i da ste uboli u vaš stari kompjuter, to bi sve odmah šljakalo, ali ako imate te Wi-Fi adaptere, oni svi imaju svoje drajvere, neki su ispeglani, neki nisu, tako da sve to ima svoje, uglavnom, evo ga, Linux Mint je proradio, mi smo online i da vidimo sad da li radi onaj moj čuveni sajt za testiranje. Ako i on radi, evo vidite, znači, sa ovim mogu da gledam filmove bez reklama i da uživam, to je meni već sasvim dovoljno. Prihvati sve kolačiće. Šta je Superbet? Ne, dobro, to su reklame. Znači, sledeći dan nivo koji bi trebao da uradim je da instaliram Brave browser ovde i da imam jednu lepu mašinicu da mogu da pratim i da gledam šta god hoću bez mnogo reklama. Brave browser, to je rešenje. Ljudi, mislim da ovo je uspelo. Hvala svima koji ste gledali. Ako ste i vi sami uspeli da instalirate Linux Mint i ako vam radi posao i koristite ga, pucajte po komentarima da i mi drugi možemo da naučimo nešto. Ajde, ćao.